jednu ovaj dobija jednu, jednu odvratnu konotaciju, a ta je da HRT i opće javna televizija da je stvarno u službi vladajuće politike na takav odvratan način da se to meni gnusa. Osim toga, ta televizija pri kojoj se servirala kao velike istine napravila više zločina negoli, ne samo ne ta naša, nego televizija kao televizija u svijetu je napravila stvarno više zločina nego svi ratovi. Drugo, zašto dozvoljavate vi na HRT-u da glupani, koji su politi, glupan političar, ispadne pametno? Zato jer on ima pravo ili u vladajućoj šestorki. Zašto vi kad vam dođe ministar ne pitate, nema novinar koji će ga pitati. Zašto, recimo, da dođe Račan, zašto ono da njemu reći, ako se priča po cesti za Račana? Gospodine Račan, vas zovu Prcu. Da li vi jebete svakog pa vas zato zovu Prcu? Kužiš, ili, ne, pa da čovjek veli, gledajte, ili za Toninu Piculu, koji je ukrao tavicu i mlina za kavu, i u Oluji psa je ukrao. Evo, ima svjedoke, čovječe. Zašto ga novina to ne pita? Zašto se ne piše, ne pita Fižulić? Kaj ti mali čelavi radiš sa onim turbolimačim šopovima i kog ti tu zajebavaš? Zašto se Čačiću ne veli, kužiš, koji je gradovnički poduzetnik, on je ministar javnih radova i kazda. Zašto nema jednog usrnog novinara na tvojoj televiziji koji će pitati tog ministra to? Pa nek ide u pizdu sredinu, mislim, ako je došao već tu. Jako, pa nije on Bog, čoveče, mi smo mala zemlja, na kraju mi ga plaćamo. Pa je, samo nemoj ti... To su prevaranti, čoveče. Čekaj, nemoj da... Pa molim te, nemoj priča. Pa pogledaj Linića šta je izjavio, on je ponosan na prijateljstva Gordanom Štrokom, prodaje hotel za 5% vrednosti. A mislim, kaj se tog Linića ne pita? Vidi, 5% vrijednosti iz 35 milijuna maraka duga. To je ta priča. Ajde, čoveče, stranu ste, oprosti. HRT za mene, vi ste u stranici. Sa svim vašim novinarima. Baš ono, poltroni, kužiš. Ko ližete guzicu vladajuće strukturi, ja se sad uzbogu. Za ove male jeftine plaće. Ajdemo spot. Plate su jedne, ali ne liže guzicu. Liže. Po stilu. Seks prijevara u tri prvike. Umri se! Daj ovdje, štijem ti! Dobar! Jebem ti!